baka misli da ću jednog dana postati miran kao ona, ali ja sam rešio da joj pokažem kako bi ona izgledala da je malo više kao ja. Baka, a reci mi iskreno, da si mlađa, da li bi probala bungee jumping? Znaš šta je? Ne, A da ću ti pokažem? pa pokaži mi. Sad će viš. Koristeći sliku osobe u zagradi moje bake sa ubačene fotografije, molim te da mi napraviš sliku bungee skoka, ona skače snimljenu u trenutku slobodnog pada. Ja... Stvarno... Ti kako letiš? Svašta, baš svašta. Lepo je živjeti u vremenu u kom mogu starijima da pokažem stvari koje oni ne bi probali ni u ludilu, a opet, bar na trenutak, da vide sebe u nečemu drugačijem. Hvala ti, Gemini, što sada možeš i ovo.